Danas smo posvećili pažnju sakupljenju odeće za one kojima je to dragoceno, a time hoćemo da animiramo sve naše sugrađane da doprinesu tom lepom dešavanju. Ova akcija je samo jedna u nizu od naših akcija iz okvira projekta Growing Together. Već imamo tu puno velikih akcija sa školama, sa zdravstvom, sa lokalnom samoupravom, ali ovog godine poseban značaj za nas jeste volonterizam. Zahvaljujući grupi entuzijasta iz naše kompanije, pokrenuli smo pre par godina ovakvu vrstu akcija i sa ovom smo posebno zadovoljni i posebno zadovoljni odzivom naših sugrađana. Tu ste od 10 sati danas, da. Akcija je 5-6 sati, da tako kažemo. Je li bilo navale od jutros u jednom momentu? U nekim trenucima je bilo navale zato što su se škole veoma lepo organizovale pa su došle organizovano. Ja koristim priliku da se zahvalim svim školama, osnovnim i srednjim, iz Pirota i Babušnice, koje su dale veliki doprinos ovoj akciji. Bez njih ona ne bi uspjela. Također je dobar odziv i ostalih sugrađana, a i naših zapošljenih. Dakle, možemo da kažemo da u Pirotu ima puno humanih ljudi? Ima, samo treba pokrenuti i mi smo srećni što smo to danas uspjeli. Veliko hvala. Hvala i vama.